Pozdrav, moj ime je Ćutolog i danas ću vam govoriti o, da kažem, kratkoročnim dobicima, dugoročnim gubicima, drugo, zašto uspeh mora da boli, što bi rekli, bez muke nema nauke, i važna je stvar isto takođe da ipak za sve što je vredno moramo da se potrudimo. E sad, počet ću ovako, otprilike, glavna stvar je što sam shvatio da na primjer cigare, droga, alkohol, pornografija, pa čak i kafa na kraju krajeva, služi nekako da nas otupi, odnosno da te životne probleme lakše prevaziđemo, odnosno da osjećamo bol, a u stvari na taj način samo gubimo, mislim, ta bol ne menja se, samo nas trenutno ne boli u tom smislu. E sad, zapisao sam ovde par stvari, nego ne mogu, nisam dugo snimao, malo sam ispao iz štosa, nemojte, iz štosa, ne isto, iz štosa, ne zamerite. Uglavnom, što ću malo da pogledam na ovaj podsjetnik moj, šta sam rekao da bi lakše se snašao. Pa, jednostavno, te sve stvari, to sam baš danas pročito i slažem se sa time, jednostavno, od glumca Baneta Vidakovića, on imao je neku aferu tamo sa drogom i drži ne da je priznao krivicu, valjda je dobio neku novčanu kaznu da plati, ali baš je on govorio o tome i rekao je nešto kako te supstance koriste se da jednostavno, pošto život boli, mislim, toga smo svi svesni, i jednostavno udarate sa, znači, kako ideš, udarite malo, da kažeš, po ćoškovima, imaš krivine neke, pa tu malo budeš izubijan, što bi rekli. A da supstance te omoguće da ti to ne osjećaš. Mislim, i dalje te to bije, ali prosto, pošto si otupeo, šta te briga, ono, nije bitno. Ali onda prosto krene da ništava tvoj život, okolinu i tako dalje, i ti onda shvatiš jednostavno da nisi ništa, da ti je samo trenutno pomoglo, ali da ti je dugoročno mnogo odmoglo, iako ti je dobio si odmah, šta, lako je, ne znam, uzeti drogu, lako je uzeti čašu, lako je uzeti cigaru, upaliti porneć ili bilo šta drugo. Znači, nije tome poenta. Poenta jeste što je nama teško jer mi hoćemo odmah zadovoljenje naših potreba, odmah olakšanje, odmah to. A ovde današnjem svetu to nikad nije bilo lakše, šta? Uzmeš bilo šta od toga, sve ti je lako, sve ti je dostupno. Ali to je mnogo, i onda je teško i odupreti se. Baš zbog te dostupnosti vrlo je komplikovano i teško odupreti se, jer ti je sve to tu na dohvat ruke, možeš da uzmeš šta god želiš. A ne trebaš da uzmeš, zato što ti to čini zlo. Ali je vrlo teško odupreti se tom iskušenju. I to što sam rekao, znači bol će se svakako vratiti. Znači, to ona nije prestala, samo ti ne osjećaš, ali još će ti se vratiti gore i crnje zato što nisi uspeo da izdržiš, a teško je, mislim, teško je, ono, lakše bilo šta od tih stvari ili ko zna šta još, ne znam, ja primetio sam da možda budeš zavistan i od serija. Od serije isto možda budeš zavistan. Zašto? Zato što upališ, a sad ima, hvala Bogu, ovo gledanje serija non stop, ono, samo pritiska i pritiska, nova epizoda, i ti možeš da gledaš seriju za seriju, seriju za seriju, film za filmom, film za filmom, znači stotine. I totalno nekako se umrtviš, živiš neki tuđ život koji uopšte nije tvoj, gledaš tako neke živote, ono, možeš potpuno svoje vreme, ono, toliko imaš sadržaja da možeš da gledaš, znači, dok ne umreš, otprilike, i ne možeš sve da pogledaš, koliko god gledao, po ceo dan da gledaš. Ne znam, i serija, i filmova, strani, domaćih, svega, ima poplava i ništa. Ali jednostavno to te samo opet ono, kažemo, tupljuje, pa stvara ti zavisnost, gledaš to, gledaš YouTube, gledaš sve to, znači jednostavno on te vrti, ona je napravljena da ti ostaneš tu na toj platformi, šta god bila serija ili YouTube ili nešto treće. Nije ni bitno, znači napravljeno je da ti tu budeš, da ti tu boraviš. E sad, jednostavno, video sam na svom ličnom primjeru da se u stvari iz bola ili bolnog iskustva rađa nešto dobro, nešto srećno, radosno za čoveka, konkretno tebe. U kom smislu? Evo, kako to znam? Evo, vi koji me pratite, ako me pratite, znate da sam imao iskustvo sa
imao sam iskustvo na brodu. Znači ona bugarka što je bila šefica, tela je da me otera, ja sam se tu borio da ostanem i dobio posle premešta i ostao sam do kraja ugovora što mi je bila i želja. I trudio sam se, trudio, trudio, trudio da nekako preživim, da nekako opstanem i ostanem. I uspeo sam u tome. I onda kad se to sve završilo, ili uopšte na tom putu kako sam napredovao i trudio se da se prilagodim situaciji, osjećao sam se mnogo dobro. Zato što sam video koliko to unapređenje moje doprinosi toj radosti. Bez obzira što me je bolalo, mučilo i tako dalje. Znači, doprinelo je mom razvitku. Iako je taj razvitak bio bolan, ali je doprinelo. Znači, nije se rodilo da mi je bilo lepo, da mi je bilo lagodno, da bi ono nekako od tog lepog, lagodnog neće baš da nastane neki razvoj, neće da se desi neki napredak. Lepo je svima, svi mi volimo da nam bude lepo. Ali da ti sad dođeš do toga, pa nije baš jednostavno. E, to je jedno iskustvo, drugo iskustvo je vezano za stan, ono renoviranje s majstorima, što sam ludeo i teško mi je bilo i tako dalje, i za pare i za sve. To je drugo iskustvo. A treće iskustvo koje sam imao vezano za tu priču jeste ovo vezano za, samo da pogledam, da se setim. Da, za ovaj kazino u Portorožu i kako sam tamo radio kao krupije i koliko mi je bilo teško kad su hteli da me oteri što sam nešto pogrešio, da nije bilo kako treba, da sam smatrao da je to nepravedno, ali prosto oni su to smatrali i onda sam uspeo da i tu opstanem, da izdržim i tako dalje do kraja tog ugovora, znači nije prekinut ranije, što mi je bila isto takođe želja. Da se odredi lepo ljudski do kraja, kako je bilo i planirano. E sad, glavna stvar, eto kažem vam, te sve stvari jednostavno mora čovek da shvati, mora da razume, ali nije to uvek lako, nije to uvek jednostavno. Lakše je uzeti nešto, treba izdržati ko post. Znači ti kad postiš, ti trebaš da se udržavaš, ne znam, od loših dela, od masne hrane. Jednostavno ti sad to treba da izdržiš i hoćeš pljeskavicu, hoćeš, ne znam, da jedeš nešto masno i tako dalje, znači nešto što ne bi smeo, ali jednostavno i treba samo da izdržiš jer onda će biti slatko posle, sigurno. Tako da mislim da je to u stvari ključno, ali nekako nama kad nam krene loše u životu ili smo tužni, nesrećni, lako posežemo za ovim, da kažem, instant rešenjima koje će nam dati trenutno zadovoljstvo, a dugoročno će nas činiti nesrećnim. Mi ćemo znati da je to nije dobro, ali svejedno ćemo činiti jer to je navika, navikli smo tako i hoćemo da ublažimo bol. Sad, u ovom trenutku neću, ja sutra preksut. Sad meni treba. E, to je ono što je mučno. To je treba se vežbati i to je moje mišljenje na ovu temu. Znači, jednostavno, bez muke nema nauke i da iz velikog bola može da se radi velika radost, sreća i napredak. Znači, ne mora sve da bude katastrofa i može da, i čak i hoće stvoriti, ima tendenciju da stvori, baš zato što te, kao kad ono što kaže gvožđe prolazi kroz vatru, znači zagreva se i onda se oblikuje i tako dalje. Nije to nešto lepo. Znači, naporno je, u tom kovanju tebe udaraju. Sa čekićem, ali prosto te oblikuju i ti onda postaneš, ne znam, sablja ili tako nešto lepo, od nekog komada gvožđa koji si bio. A kovač je u stvari život koji nas bije i oblikuje nas tako da jednostavno, da treba preživeti, nije to lako. Nije ni jednostavno, ali napravio sam neku metaforu, mislim da sam uspeo da vam dočaram. Tako da u svakom slučaju, komentarišite, komentarišite, komentarišite i usput se i subscribeujte, lajkujte i tako dalje, dajte neki trag što bi rekli da ste bili slušali i videli ovo što sam ja govorio. Eto, pozdrav, pričamo sledećom prilikom.